Nakon 5 pobjeda u nizu nogometaša Zrinskog, ponovno derbi, dolazi u Mostar ekipa borca iz Banja Luke. Da, to će biti drugačija utakmica nego što je bila u gore Banja Luci. Mislim da su oni drugačija ekipa, u boljoj formi nego što su bili. Sad, koliko će nam vremenski uslovi dozvoliti da se igra. Naravno, mi idemo na pobjedu svaku utakmicu. Evo, vidim da su bile neke kritika na račun moje izjave kad sam dao protiv Veleža da idemo na pobjedu, ali normalno da idemo na pobjedu svaku utakmicu, tako da idemo i ovu. Jeste, kao što kažeš, derbi za derbijem, ja ne znam ni više koje je po redu, ali sigurno da neće biti nimalo lako i očekuje nas totalno drugačija utakmica u odnosu na Banja Luku u početku sezone. Što im je moj partner iz odbrane rekao, očekuju nas teške vremenske uslovi, ali opet kažem, spremamo se maksimalno, koncentrisano i sam dan utakmice će pokazati jesmo li pravi ili nismo. Koliko će se ova utakmica u Mostaru razlikovati od one u Banja Luci kada je Zrinski slavio sa 5-1? Pa kažem, to će biti drugačija utakmica, oni znaju šta mogu očekivati od nas, da ćemo ići ono kao što smo išli u Banja Luci, 100% spreman sastav. Sigurno da će se razlikovati, kažem, ti vremenski uslovi, malo izmenjen njihov sastav, sigurno nas poznaju bolje u odnosu na početak sezone, tako da, ali kažem, mi trebamo gledati sebe, biti sav fokus na nama, kako ćemo odraditi zamisle trenera i, kažem, vidjet ćemo, dan utakmice će pokazati. Zrinski bi eventualnom pobjedom protiv borca imao priliku još povećati prednost na vrhu ljestvice s obzirom da je ekipa Tuzla City gostuje kod Podsuši. Da, ne osvrćamo se na te druge utakmice, mi gledamo sebe, najbolje ako mi pobjedimo i za šta će se dešavati. Nebitno je, ali bilo bi lipo da tu bude neki neriješen rezultat, ali o tom potom, moramo prvo gledati sebe. Sav fokus treba da bude na nama, ne smemo da se obaziremo ko igra, tako da kažem, sav fokus na nama i šta ćemo mi sutra raditi.